sada u Ćupriju putem Facebook stranice Praktična žena. Javila nam se Slavica Đorđević i sada nas dočekuje u svom domu u Ćupriji. Slavice, dobar dan, kako je? Dobar dan. Super nam. Super! Pa sada će nam biti još više super, jer imate odlične recepte koje želite da podelite sa nama. I onda ja ću se truditi da vas pratim, pa dokle stignem, pravimo dve stvari, jel' tako? Da, pravimo pizza mafine i lenju pitu sa mesom. Pizza mafine i lenju pitu sa mesom. Dakle, slana varijanta lenje pita. Da, slana varijanta. Hoćemo prvo pizza mafine? Može, može. Hajde, ja vas pratim, Slavice, a vi krenite. Znači, umutim tri jajeta. Tri jajeta idu u činiju, ne mora mikserom da se muti. Da, jaje mutuju da se mute mikserom, a potrebno ako ne može. Dobro, ali i ne treba ako nećemo. Može i ovako, jel' tako? Okej. Šta ste sada stavili, Slavice? Sada stavljamo jogurt, jednu čašu. Jogurt, jednu čašu, to je otprilike 200 ml, je li tako? Da. Dobro. Idemo ulje. Koliko ulja? 100 ml? Dobro. Sve zajedno ide unutra, je li? Zajedno. 100 ml ulja, 3 jajeta, 200 ml jogurta, dalje. Potom dodajemo 200 g brašna i jedno pecivo. Aha, dakle jedan prašak za pecivo. Da. I 200 g brašna. Dodajemo pomalo i mešamo sve vreme, jel' tako? Da ne bude grudvice, dobro. Ja sam čula i cep, pa sam shvatila da ne budu grudvice. Pa šta da radimo, snalazimo se. Dodamo kašičicu soli. Kašičica soli ide u sve ovo. Dakle, ovo su slani mafini, da bude jasno svima. Kašičica soli, evo. Dobro. 100 grama šunke. 100 grama šunke, seckane, je li tako? Koliko li renda da može da se narenda? Dobro. Evo. 100 grama šunke. Zatim. Zatim 100 grama zetinog čavalja. Šta kažete? 100 grama seckanog ili rendanog? Mogu jedna i druga varijanta. Ja sam kažem kako da seckanog. A ja rendano, a bilo je obrnuto kod šunke. Dobro, dakle 100 grama kačkavalja, rendanog ili seckanog. Koliko stavljamo u kavu po trojice? Koliko stavljamo do kraja da budu skroz puni, pošto ima prašak za pecivo, zato pitam. Ili ne skroz da bi narasli? Ne, zato da će da porastu. Znači ne, da postavite jedan pa da ne budu puni kavu. To. Da, da, zato pitam. Dakle, ne stavljamo da budu skroz pune. Ovo mi se dopada, Slavice, zato što se jako brzo pravi, jako lako. I jedno i drugo je jako praktično, baš stvoreno za vašu emisiju. E, bravo! Jel se gledamo u Ćupriji, Slavice? Gledate se, ide kako. Ide kako, e, baš lepo. Pozdrav i vama, ali i svim vašim sugrađanima u Ćupriji. Baš nam je drago što ste se javili, jer tako volimo kad nam se naši gledalci javljaju i kad nam se pridruže ovde u kuhinji, ovako i video pozivam, šta fali. Ja sam napunila moje korpice, da vidimo da li sam dobro, da li je kao i kod vas. Pa jeste, to je to. Ali, ovde čak ima i više, imam čak za dva pleha otprilike, jel da? Da, da. I znači će sad, pošto moj pravi malo manji, znači će za jedno dva pleha. Da. Evo, dakle, možete da dobijete kod mene 1, 2, 3, 4 puta po 3, 12 komada i još ovde, dakle, dobra porcija, velika, velika, odlično. E sad, Slavice, rernu smo zagrejali na koliko stepeni? Na 220 stepeni. 220 stepeni. Ide u rernu, je li tako? Ajde, u rernu, 20 minuta peče. 20 minuta pečemo, je li? Dobro, na 200
stepeni i nakon 20-ak minuta, jel imamo gotove? Evo i... E, da vidimo sada onaj deo što ste rekli na kraju. Znači, postajemo tetrapom, origanom i prijetnom žuljem. Jaj, s tim što bih ja samo umjesto kečapa stavila onaj paradaj sos, više volim u spicu, ali sve jedno u svakom slučaju, ko šta voli, tako neka. Sad se potpuno nisi ukus, da budete popali, pa da, da. Naravno, samo da stavim malo origana preko. Evo, ovako. Jedva čekam da probam ovo. Ja, što su lepi pizza mafini. Ovo je odlično i za užinu da stavite deci da spakujete u školu ili da jedete kod kuće. Za goste. Ma sjajno, sad ću da presečete da vidite iznutra. Čekajte, čekajte, čekajte. Evo ovako. Iznutra, o, pogledajte što su lepi. Pa da, i sir otopljeni. Of, odlično. E, ali ovo nije sve. Naša Slavica ima dva danas recepta, kao što sam rekla. Drugo je lenja pita slana sa mesom. Tako je. Ušto je ukusno ovo, Slavice. Pa kažem vam ja. Za svaku preporuku. Praktično, lako, a preukusno. Pizza, mafini, gotovi. Idemo dalje. Sljedeći recept nam je potrebno da trudimo koru od peti jaja. Kora, prvo ide kora, testo, jeli? Da. Četiri, dakle, jajeta. Stavljamo cela. Cela, cela. Dobro. Potom dodamo čašu jogurta, 200 ml. 200 ml jogurta, prilike čaša. Dakle, prvo kora. Lenja pita sada sa mesom, slana varijanta. 200 ml jogurta stavila sam. 100 ml ulja. 100 ml ulja. Evo ovde. Bravo. 100 ml. Ne čujem, Slavice. 350 grama brašna. 350 grama brašna, to je otprilike 4 šoljice. Kafe, ne, 4 šoljice brašna. Ili 350 grama. Dodajemo, ovako, s ove strane, pomalo. Dobro. Voli, je brza Slavica. Vidim ja, vi to pravite stalno. Pa ću, eto sam u kutici sad, da radim dva male. Koliko imate dece? Imam dve devojčice. Dve devojčice su velike, male. Jedna 12 i jedna 6. Inače, one vas obužavaju i rade u prate emisiju. Jel tako? Kako se zovu? Tijana i Petra. Jel tu neka od njih dve snima možda? Obe tu ovde pored i pomagači su vreme. A, onda ćemo da ih vidimo na kraju, jel može? I evo je već je tu. Još što ste slatke. Hoćete da mi kažete nešto? Šta si htjela da kažeš Natoši? Dobro večer. Dobro večer. I šta ćeš još da mi kažeš? Hoćete da je lepa emisija. I ti si slatka, preslatka. I tvoja sestra isto. Jednom kad budeš dolazila u Beograd, onda da dovedeš mamu i sestru ovdje kod mene u emisiju, jel može? Hoću. Dogovoreno. Evo, testo je gotovo. Dobro li malo soli u testo? A soli malo, samo da nađem gdje mi je sol, tu mi je sol. A prašak za pecivo, jel ovdje ne ide? Ide, ide, prašak za pecivo. A, nisam vas čula. Odem, pola mog praška. Nisam vas čula, pa nisam bila stavila, ali evo sad sam sad ispravila grešku. Evo ga. Dodatno sam stavila i prašak, šta fali. Evo. Bitno da nema ica. Ajmo, dalje.
Upleh, koji je podmazan. Smatan, ja sam sad stavila pre papir, pa i ne mora. Dobro, moj podmazan. Dakle, može i pek papira, može i ovako. Samo podmažite. Ja sad ćemo primiti u pržiti prvog mjesa. Znači, testo sad ne stavljamo u rernu da pečemo pre mesa, nego čeka sad meso, je li tako? Čeka sad meso, sad ćemo pržiti malo luk, pržiti meso. Imamo malo luk na zagrejano ulje. Luk na zagrejano ulje, evo. Ovdje ima dosta luka. Koliko ima otprilike? Ja sam stavila jednu glavicu, ali ima je malo veća. I moja je veća, mnogo. Ima dosta luka, dobro. Propržimo malo, pa onda dodajemo meso, jel da? Da, meso. Koliko imamo mesa i kog mesa? Mešano mlevenog mesa, 300 grama. Dakle, mešano mleveno, dobro. Evo ga. Ko najviše voli ovo u kući da jede, u lenju pitu sa mesom? Svi voli. Svi? Evo ga. I sada ovo pržimo, jel da? Malo se dinsta. Da se malo dinsta. E sad, da li mora meso biti skroz gotovo, budući da posle opet ide u pleh i da se peče u rernu, ili ne mora? Ne mora, da pitamo malo koliko da se sjedini sa lukom. Sa lukom, tako je. I pitamo staviti malo origana. Sad stavljamo origana malo, jel? Malo origana, malo soli i bibera. Evo, malo origana, malo soli i bibera. Evo. Začina. A, i suvog začina malo, jel? Dobro, malo suvog začina, ja ga sad nemam tu, ali mislim imam ga tamo negdje iza, ali stavila sam dovoljno soli, kad bi stavila suvi začin, bilo bi previše, nisam znala da će ići, da me razumete. Pošto sama sebe nekad ne razumem. Dobro. Evo, dakle, u svakom slučaju ne treba biti skroz ovaj... Gotovo meso jer ide u rernu. Samo ček, Slavice, samo malo. Ekspres domaćica, svaka čast. Može sad? Može. Stavljamo preko ovako testa, a malo će da upadne, to i treba tako, jel? Tako treba i ide posle prilog u celom nekom, to i verite, nema greške. Znači, to što će sad malo ovako da upadne unutra, u testo, kaže, tako treba. Dobro. Ok. E, preko toga uticimo dva jajeta i jednu papaku, to ide preko ovdje. Aha, dva jajeta i jedna pavlaka se umuti posebno, jel? Posebno. Pa ne koru. Znači, jedna cijela pavlaka i dva jajeta. Evo tu. Kad je preveć umutila. Boga mi, Slavice. Pratim. Šta je sad to u ruci? A ja sam već umutila sve zajedno. Uplašila sam se. Naravno, prvo treba malo jaja, pa onda dodati pavlaku, ali ja rekao da mi ne ode Slavica. Evo, može sada. Znači, to stavljamo preko pila. Preko stavljamo sad mesa. Ovo je zanimljivo. Ispeče se ovo testo, iako je meso tako preko njega? Da. I ne bude ni gledano, znači bude baš ugodno. Zanimljivo. Ovako još nisam pravila pitu, ali eto prilike. Za sve postoji prvi put. Zato volim naše gledaoce, što nam se uvijek javljaju i daju neke predloge. Zanimljive stvari. Tako da, ako neko isto želi poput Slavice da pravi ovdje zajedno sa nama ovako putem video poziva,
Neka se slobodno javi putem ovog Facebook stranice Praktična žena. E, gotovo, Slavice? Gotovo, da se posaditi u redu. Na koliko? Isto zagrana, neka sve zagrane fine, 20, 200, kako ti je na radi. I to pola sata se peče. Pola sata na 220 stepeni. Dobro, i nakon pola sata i 220 stepeni. Evo lenje pite sa mesom. Već je isekla. Na kakve komade sečemo? Velike, male, bajaderice, kako? Na kockice i služimo s mlekom. S čim služimo? Sa? I mlekom. Jaj, lepo, lepo, lepo. Ovo nisu kockice, ovo su kocketine. Pa može, kako kome odgovara, tako. Evo, samo čas da i ja izvadim. I ja uz kiselo mleko, ovo sigurno ide odlično. Ohohohoho, kockice. Kockice, evo nam ovde sad uz kiselo mleko, kao što je rekla naša Slavica. A tu ću staviti neke pizza mafine. Evo ih tu, ovaj jedan što je bio otvoren, da se vidi iznutra kako izgleda. Stavit ću ga ovako napred. Pa ko šta voli, neka izvoli. Da li lenju pitu sa mlevenim mesom? Pozdrav, učinu prišaljem ovde iz Beograda. Hvala vam mnogo. Evo, čujete i aplauz. Ćao, Lutko. Lepa ti majica. Ćao.